Srpski kikbokseri dominirali su u Skoplju i osvojili 60% zlatnih medalja. Reprezentativci iz kickboks kluba Niš osvojili su 3 zlata i 1 srebro. Nije bilo baš lako, ali 3 meča sam odradio, četvrtfinale, polufinale i finale sa Slovencem. Osvojio sam prvo mesto i pehar za najbolje borca u kategoriji. Pripremio sam celo leta, eto. Celo leta odricanja, celo leta treninga i eto, dođi samo po sebi. I dve devojke donele su zlato u Niš, Gordana Marjanović u kategoriji seniorki i Nikolina Stevanović u kategoriji mlađih juniora. Stvarno je super, bila sam zadovoljna mečevima kako sam odradila, naravno i reprezentacija je bila tu uz nas navijala i naravno stigli smo i osvojili smo zlato. Naši kickbokseri su već 15 godina među najboljima u svetu, a redovno najbolji na Balkanu. Na Balkanu smo inako, da kažem, i ranije bili prvi, nismo nikada velikom razlikom, ovako ubedljivo, ali kažem, sad smo imali i te pripreme i dosta je podmlađen sastav, dosta nove reprezentativaca i kažem, svi su ostavili dobar utisak. Pred našim kickbokserima za mesec dana je novi izazov, svetsko prvenstvo koje se održava u Italiji.